epizodi na pravom ste mesto. Šta? Ili Mile utisak nedelje? Svako jutro jedno 100-150 litara. Mora se istoči. Jer ne pije Mile žutu kafu, nego crnu. To smo nekad zvali Turska. Jeli? E, gledate li na televiziji one emisije o životinjama? One strane. Svašta ima, ali može mnogo da se nauči. Ima neka životinja što živi u vodi. Morska krava. Ali neko ova naša. Ova bre, naša obično. Belka. Nego neka njihova bre. Šta ti ja znam? Čudna. Ajde vam. Evo vidim. Ona je ranije živjela na zemlji. I onda je valjda jedan dan pukne film. Svi je maltretirali i ona siđe u vodu. Evo, nije. Evo. I tako, jedan dan, drugi, utorak, sreda, četvrtak, petak, prođe prva godina, druga, i ona se navikne. Evo. I onda ove njene zadnje noge počnu da joj nestaju. Nije ih koristila i noge nestanu skroz. Vidi, mama. Evo, nema krava noge i tačka. E sad, kakva je sličnost između nas i krava? Ogromna! Samo što se ne vidi na prvi pogled. Opa! Ima malo tvrđu kragnu. Vidi. Vodu arčim, a u struju pazim ko oči u glavi. Deda je stavim da se neko ne poseče. Morske krave su izgubile noge jer nisu hodale. Zaboravile u toj vodi da hodaju i sad i da hoće da izađu na plažu, ne bi mogle. Mozak im otkazao. E, tako ćemo i mi. Prepustiš se promjenama, jurcaš za životom kod na rasprodaji, a oni ti ispod žito valjaju svašta. Opa! Izvini. Evo vi. I tako dok svi jurcaju, nemaju vremena da razmišljaju, nemaju vremena da povezuju stvari, mozak počne se ulepljuje i malo po malo napravi se neka smeša. Ličiš na čoveka, ruke, noge, stomak, u stvari, plankton. E, zato ovaj ovde predstavnik ugroženih neće lako da se preda. Ima bre da mozgam i da lajem. Sve dok ne saberete jedan i jedan. Gledao sam jednu televiziju, neću da je reklamiram. I rekli su da se gledaoci slobodno jave sa idejama. Kaže, dragi gledaoci, mi inače pravimo program zbog vas. Slobodno se javite da učestvujete. Pa nema problema. Samo reci, kakav je friz? E, da se uključim. Zovu bre po tim emisijama stalo neke namrgođene, što ih ništa ne razumeš. Te neko će da odgovara, te ovaj mi je rekao da ne kaže vama. Kome bre, čoveč? Pa što bre, niko ništa ne kaže da ga svi razumemo. Evo, sad će Mile doleti. Pa ćemo da vidimo šta će da ostane nejasno. Da ne bude kampanjski, spremio sam i plan. Jel može malo Mile da bude pitan? Šta ti, Mile, misliš o krizi? Kad će, Mile, ljudi da se urazume? Pitanje za Mileta od gledateljke iz Mirjeva. Kad će bude bolje? Kako zvuči? Je li ljudski? Ljudima, bre, treba neko ko je zdrav. Neko ko će da im bude oslonac. Evo me. Medijski rat još nije izgubljen. Ajme. Tu ona živi. Mnogo simpatična. Mislio sam da ja možda priđem. Da? Šta ja znam? Dobar dan, dobar dan. Ja sam Mile, eto, vaš gledalac. Palo mi možda napomen da me pozovete kod vas u emisiju. Kako izgledam? Iznenadit će se, a bit će drago. Evo je! Hm.
Aj sad. Ajde. Ajde bre, požuri, nemoj da mi zakasni. Malo mi neprijatno. Nisam ovo pre radio, mislim, sam poznat ličnosti. Jednom sam video Batu Živojinovića na nekom vašaru. Ja mu rekao, o, gde si Bato? On kaže, puši. Ali ona je fina. Ajde. Ajde sam. Dobro večer, ja sam Mile sa Čubure. Dobar dan. I želeo bih da pozdravim sve u studiju, a posebno voditeljku. Čekaj malo, mali. Kako si ista si u prirodi, kako ti samo nađe slabo mesto. Novine! Ne mogu da obim vez, razumiješ, to stalo zauzim. To 100% namještaju ovi se pošto. Hoćemo prošetno? Stvarno žuri. Ne, ja samo hoću da ti kažem da sam ja redovan pored televizora. I teo sam da ti predložim da mene pozoveš u tvoju emisiju. Imam strašno mnogo da kažem. Ceo život me niko ništa ne pita, ja stalno mozgam i to se sad nataložilo. Hoće samo da izleti. Mogu bi ovako satima, dosta mi je pola sata. Ćao. Sjetno. E, si vidu. Slatka je. Olja. Evo je. Bolji sam ti ja od ovih namrgođenih što ih niko ništa ne razume. Kad njih pozoveš, pada ti gledanost. A prasi se stvari. A dobro, nemoj da mi persiraš, naši smo. Neki gost ko tebe počne priča nešto komplikovano, ljudi odmah počnu gube koncentraciju, počnu zevaju. Gotovo, odošli. Ne znam, ali. Meni je tek u reprizi jasno o čemu se tu radi. Zato sam ti ja idealan. Nešto se u meni radi. Nego ovakav neki ti treba. A, ili može ovako, da vam ja sredim da glasate nekoliko puta? Nekoliko puta? Nekoliko puta, ali svaki put promenite glas. To nije loše. Nije loše? Dogovore, ritmo. Mada možda ipak bolje ovako, evo, ovo je lista mojih predloga, evo, predlog broj 1. Da se ukine radno vreme od 9 do 5, jer totalno idiotski da se ljudi posle posla vraćaju po mraku kući. Predlog broj 2. E, predlog...